ove godine Škoda Šaradović slavi 58 godina rada i postojanja, a ujedno je i 100 godina od rođenja Dušana Radovića, čije ime škola naša nosi ime. Tako da su i aktivnosti koje su vezane za dan škole pod sloganom Dušan Radović kroz pesmu i priču. Godinu za nama je obeležilo mnogo stvari i mogu da kažem da smo zadovoljni sa svih aspekta kako je prošla školska godina, prethodna. S obzirom da je zadnje tri godine bila korona, evo sad posle tri godine obeležavamo dan škole kao nekada ranije, odnosno u prostorijama škole. Mi smo za današnji dan organizovali otvaranje IT kabineta, gde će biti dve lepe aktivnosti, promocija filma vezanog za organizaciju i rad funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih, a drugi deo je vezan takođe za pravljenje QR kodova, gde će biti angažovan đački parlament i oni će pokazati prisutnima na koji način QR kodovi mogu da se koriste u nastavi, a i u praktičnom životu. Tako da jedna lepa aktivnost koja povezuje IT tehnologiju sa ostalim segmentima života. Film, QR kodovi, nastava, znači IT tehnologija, hteli mi ili ne, je naša budućnost. Naš nastavni kadar se stalno obučava, mi imamo još dva informatička kabineta. Što se tiče izdvojenih odeljenja, i oni ne zaostaju, znači i kod njih su svi uslovi onako kao i u matičnoj školi, to su Staničenje, Crnokrište i Temska. Da ne zaboravim, danas posle otvaranja IT učionice imamo književno veče. Prošle cele nedelje su učenici realizovali radove na temu Dušan Radović kroz pesmu i priču, likovne i literarne. Na književnoj večeri će nagrađeni učenici čitati svoje radove, a izložba će biti napravljena od likovnih radova i dobit će knjige kao nagrade. Što se tiče Svečane akademije, nismo ih imali godinama unazad, evo, sa nestrpljenjem očekujemo i vašu. Jeste, Svečanu akademiju priprema nastavnica srpskog jezika i književnosti Jasmina Nikolić. Ona je sutra od 17 časova je generalna proba. Generalnoj probi prisustvuju učenici od 1. do 7. razreda sa svojim odeljenskim starešinama. A učenici 8. razreda, gosti, zaposleni, svi zainteresovani roditelji će prisustvovati Svečanoj akademiji od 19 časova u Domu kulture.